A šta je depresija? Pa kombinacija misli. Kombinuje jedno, drugo, treće, da peto. Eto, razmišlja čak. Biće to, biće ovo, stvarno ništa neće biti. Samo komplikuje to, može pokoj raspolaganja se neće. Smatra da je nekomu je sad krivo što on ne raspolaže. Najviše neko kaže on je pokoj raspolaganja. Nije on, nego sam čovjek. Sam ti nosi svoje breme. I kad mu ide vrijeme, odeš kod tvojeg svih najrođenih bližnjih, ali si ne raspolaže. Nešto ti ne ide. Ni posao, ni jedno, ni drugo. I si ne raspolaže. I ti tvoje neraspoloženje dođe kod kuće, kod tvoj narođeni, pokvariš i neraspoložen, tvoje stanje prenosiš na tvoj rođene. A poslije ti je krivo. Sam si kriv. Sam si napravio sebe i sebi i u kući. Odeš kod prijatelja i tamo pokoriš razgovor. I sve tako, te misle, to je zračenje. Znači, kroz tebe da ona misle nosira i stoji taj čovjek i prihvata to. Što ti nosiš? Donosimo na raspoloženje.